visto que pete está en Cuba parquirana. Por la veo pete más tirana, marquirana. Tu carita más un tipo gorentina más tirana. Cuchillo de mi un chip, una perfume más tirada. I posle si na kao što vidite na stu, no, klip opet igram GTA 5 i sad vraćamo se kao što vidite, evo prvi put vidite i T20, ja mislim u klipu kod mene, već evo nam je jedan lik svira, igramo po prvi put kod mene obične trke, malo i njih da vratimo, da ne budu samo one stunt trke kao što ste vidjeli. Kao što znate i u ovoj epizodi ću odigrati samo jednu trku, zato sam izgleda kratka, stavio sam dva kruga, zato baš. Idemo ovako, da budemo prvi ovdje. Pa da završimo ovu trku. Fak, ispade. Naravis. Otprilike će ovu trku. Svoje neće, ja sam prvi još uvek. Šta je s ovim čoveče? Čemu se ovdje radi uopšte? A ovo me. Pozorinče, pozor. Nebitno. Tako da, ja padam slučajno, nisam stisnuo F, ovaj će da izađe na prvo mjesto, tako da, idemo, i opet ja padem, fino, ovog puta, neću ni pobediti možda, ali nema veze. Pozdrav za Maka Drogca koji je ovdje spectate, pošto nije ušao u trku, zvao sam njega. Treba je on da bude tu, ali nema veze. Ode ja u pičku materiju. Ovaj prođe. Da ga jebeš sada. Ajmo ovako, možemo da pobedimo. Opet sam prvi kurim, jesam. Tako da, da vidimo što se ovdje dešava, da vas okrenut ću se ovako. Ovo što je ovaj bezobezan, jer bi sad bio prvo mjesto da on nije ovako uskočio ovdje. Samo šta već, ali ajde. I ja iskoču, mislio sam da ide ovo ovako pravo, ovo u stvari ide na dole. Uvidim, ovo će se malo i odužiti, je za sad tek drugi minut, ali ja mislim da će se odužiti, ovo stavio sam i dva kruga, a trka je, koliko vidim, i ovako onako malo preteška. Tako da, fakt gdje je checkpoint. Idemo ovamo. I sad padao. Nema šansa, ovo će tek on pobediti kako vidim ovdje. Možda me i prestigne čak. Sve zavisi. Nada se da neće. Ako prestigne, šta da mu radim? Nek pobedi. Uzeo sam tone, nisam ni broj koji auto treba baš da suzne. To je najveći problem možda. Idemo ovako, on je ovako prešao 100%. Idemo i mi tako iz prve ulice sad malo. A kao što je tko, ovo će se odužiti kako vidim. Nisam ni trebao da stavim dva kruga da sam znao kakva je. Znači, komitet suica i napravi ovaj. Fin, znači. Dobro sam prošao, sad treba da prođem ovdje ispod i kako vidim drugi krug kreće, ja mislim. A da, i pa ćemo u ovoj epizodi samo ovu trku odigrati kako vidim. Samo sad nam da je ovo drugi krug sad počinje. Da se ne više petio, nadam se sam. Jer da ćemo lipo, jer za ovaj put neće imati sreće, ali nema veze. Idemo ovako. Skoči. I
ili pozadi, ili pozadi da uzmeš checkpoint taj. Nadam se da je ovaj lik ovdje blizu negdje i da će ga stići. Ako ništa, onda jebi ga. Onda ovaj put sred DNF ne mogu uvijek baš pobeđen. Kao i peš puša si pobedio, sad ne mora. I rampu, fin, kako god. Nisam to je baš ovako teško da izabijem, ali nema veze. Tako da. Inače ćete ovo gledati eme. Sreda večera, a inače četvrtak, sve zavisi. Sad ovo izabijem, on će to i pobediti svajno. Jaš, pobedit ćemo ako vidim. Nema šanse. Sad ja se tu grešim na lakom delu. Bez veze ono. Ali nema veze. Tako, dva put ću morati da zvuk isečemo odavde iz ivice. I opet nisam prošao, ovaj će me pobediti koliko vidim. Što i nije dobro. Ali koliko vidim na grek, jeste, pretpostavio sam fuck you. Ama jebis, kad pogrešim, ne mogu da pobedim uopšte, pa da. Nema veze. Neću ni pobediti. Mada nema veze, ajde. DNF kod DNF nisam dobio 3 mjeseca da ovako u epizodama. Vidite kako na glupost padnem, mislim šta reći. Peš put sam pobedio, ali sad vidite, sranje, ali nema veze. Neki pobedio, nema veze. 3000 pa opet nije loše, ali ne vedi, nije lako to što DNF, ali aj, nema veze. Malo pe trebao da bude Marko Dorbac ovdje, njero bi možda i pobedio, nema veze. Pobedio ovaj, nema veze. Veliki pozdrav za Marka Dorbaca koji je treba da bude tu, ali sad nije, bit će sveći prilogaja. A do tada se mi vidimo i ti. Ostavio like, share, comment, sub, čao.